now turn up. I dobrodošli u novi na kanalu RDHD. Dakle, igramo ponovo Clash Royale, sad igramo Double Elixir Challenge u klanu. Pa, da počnemo. Ovako. Sad ja mislim da će da me troluju sa dekovima, pošto sad ipak Double Elixir Challenge, mi to volimo da zovemo Troll Time. Tako da, da, sa logom. Klasika. E dobro, dobili smo još, možda ne, nećeš jedno da udari. Ajde da postavimo Inferno u odbranu. Super. Mora ovako. Princa žrtvujem. Tako. Dosta mi skinuo towera. Sad ja da zaštitim princa. Au. Moram, nemam zep, moram da arrowujem. Aus, kakav arrow. Moram žrtvoj hoga. Tako da namamim. Da namamim, kako se zove, elitne barbarijane. E sad on mi poslao log, log će da mi pravi veliki problem. I sad nešto zabagovalo. Au, au, au. To je gob, to je ovaj... Kako se zove? Zaboravio sam. U klipu su sve zaborim kako se zove iz nekog razloga. Da li? Ne, nisam stigao. Idemo sad. Zašto svi troluju sad, bože? Da. Au. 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 Kakav log. Idem da mu uništim tombstone. Joj, još jedan tombstone, wow. Sad on ima i tombstone i elitne barbarijane, ovo je pravi troll, pravi troll. Ako nije troll, ja ne znam šta je troll. Tako. Nisam trebao da zepujem, ali ajde. Au. Morao sam tako. Ajde sad, sad je moj tower, znači njegov je gotov, i sad je moj king tower gotov. A brat, kako me troluje, ja ne mogu da verujem. Neću da stignem da me uništim, sigurno. O, stigao sam da uništim. Dobro, sad makar neću toliko brzo da izgubim koliko sam očekivao. Promašio sam čak i zep. Strele za to. Tako. E sad, elitni barbarijani. Kako me nerviraju. Dobro, ovdje nema šanse da nešto izvučem. Ej, princ mora se dobiti. Op. Dobro, uspjeli smo. Log je poslao. I sad ja mislim da mogu se pozdravim sa towerom, king towerom. Ček da mu uništim svoje skeletončiće. Ajde. O, ma daj, brat. Tako. Ajmo još jedan inferno. Tako. A moram da žrtvam sad nekoga. Da mi ne oštiti inferno. Au, elitni barbarijan. Au, no ništa, znači ovo je žešće trolovanje. Dobro, ovo su bile dobre strele, mada ih nisam sve uništio. Sad ja jedinom da pokušam na njegov king tower, što je nemoguće misija i ne očekujem da bude moguća. Pošto će onda me troluje, da. A, brate. Ja mislim da smo ovu izgubili, mada... Koje su šanse da ovo bude nerešeno, ja ne znam.
Bro, oštećen je dosta puno inferno, a on ne. Ja promaš svaka mu čast. Moram da ga zepam, da ga usporim. I sad sam protrećio zep. Bravo. Au. Gotovo. Tu nema šta. Ovo je gotovo. Još jedan hit, pa to. Pukli smo ko zvečke. Bukvalno. Bukvalno, pukli smo ko zvečke. E, da vidimo šta sad u ovom deku mogu da promenim. Mogu bi da ubacim elitne barbarijane. Pošto znam da mu je to najveće, da je svima to najveća noćna mora. Ove strele ću da izbacim, ubacit ću rage. Inferno, ubacit ću bomb tower, može. I umjesto hoga, balon. Ko balon. Da vidimo sad. Da vidimo. Ladno je 600. Da vidimo s kim. Opet sa strajom. E sad, on ne zna šta ga čeka. Sad sam ja pripremio neku vrstu trola. Au. Dobro je, neutrali su se moje elitne barberine, nije mnogo puta hitovo. E sad, iznenađenje. A daj, tombstone, bre. Ajde da postavimo bomb tower. E, nećete. A zep, zep, to. To uspeo sam. E sad ćemo pošaljem elitne barberijane i rage. To je mnogo dobra, to je mnogo dobra kombinacija. Malo sam se zeznuo sa ovim rageom. Ajde, sad ću nam napravim counter push na njegov push. Pošto sam toliko pametan. Ajde. Meni od tower nije moći. Baci, šteta. Ništa ni bomb tower neće da uradi. Mislio sam da mogu lepo da ga istrolam, ali ne mogu. E sad ćeš malo sutra. Ovo bi bio neki čudan bug hit, double hit. E sad. A daj, morali stalno bre. Brzo zep. Ne znam šta da mu odigram. Tako me troluje. Ajde sad. A zašto mi stalno stavlja tombstone? Sve mi uništio. Je log iza iz ovih barbarijana. Mnogo me dobro, mnogo se dobro štiti od balona, nisam očekivao da će da ima tako dobru odbranu protiv balona i sad će njemu da ode tower, a i meni će boga mi. I kraj. Ajde, jednom baci, to je to. Ajde sad da pokušamo nešto sa elitnim barbarijanima. I ništa nismo uradili. GG. Au. Taj log, brat. Uništio me živog. Ali odcepio me. Zašto sam bacio reč. Nema veze. I ovo smo pukli. Dakle, njegov deck totalno ne odgovara mu. Totalno su različite karte. Taj log me uništava. Ajde da vidimo. Ajde protiv nekog drugog. Ovdje igra Fural i Nikola 7. Ajde. Tako. Igram protiv sine. A daj, ode sina u borbu sa strajom. Ajde da spisejtujemo. Vidimo šta će da se desi.
zove beše Goblin, nem pojma. Ja stalno govorim hat, ne znam zašto. Inferno je prava noćna mora. Ako imate neki tank, to će odmah da uništi. Zašto mi je poslao? A, možda to je dobra odbrana. Ja sam mislio da će da pošalje elitne barbarijane protiv giant skeletona. Dobro, su pukli. Ajde, odigramo ovo i da odgledamo ovo i završavamo klip. A, brate. Ja mislim da će traje da ga uništi. Ovo ima mir. Au. Ovo će da bude zanimljivo. I on ima balan. Da vidimo šta će sad. Masketa će da odigra. I, dobro se odbranio. Ladno troje gleda borbu. Giant skeleton. Au. Da, bukvalno ovo bi bio, ovo je GG, odem u tower. A brate, zašto Inferno mi igra? Dve karte koje mene najviše nerviraju su elitni barbarijani, ne, zapravo tri karte. Log, elitni barbarijani i minions. To me uništava, kao i Inferno tower, da. Dobro, to su sa četiri stvari, ja lajte. Dobro, ja mislim da će oba towera da padnu, ne posle ove bombe, nego ovako. John Cena bez veze ono troši mirror na gluposti, mogu sad lepo balon da mirroruje i onda jednostavno GG. Ne znam zašto je bacio balon na 200 towera. Dobro mu uništio deo towera. E sada... Ostao je 264 health-a. Da li će da uspe da mu uništi tower i da odvede ovo u produžetke? Epska borba. Gotovo. Gotovo. Predao si, vidio si sam da ne može. Da vidimo da li još neko hoće borbu, i to je to. Da vidimo, četiri prema Bože. Ne pada mi napam da igram sa njim. Jednostavno je, bukvalno je lik jednostavno Legendary Arena, ja ne mogu Arena 7 na Legendary Arenu, plus on troluje. Dakle, to je bilo to što se tiče oklipa, nadam se da ste uživali i... Ciao.